Evo badnjak, žito, kukuruz, sve što treba za Božić prodaje se i u ovom donjem delu grada. Naravno, tu su i posle namirnice za badnji dan. I evo jednog od kupaca, kaže, badnjak je nabavio. Vi ste? Ja sam Miloš Čurlija. Recite nam, slavite li Božić? Slavim svakako. I koje običaje vaša porodica ispoštuje u prošnjoj? Običaje, ono, unošenje badnjaka, iskupe se unuci tu malo sa njima i tako, mislim. Sprema li se pečenica, česnica? Pečenica se sprema, to se peče i tako. Kod koga bude novčić? Novčić ko nađe, vidjet ćemo. Kad ste vi imali sreće? Pa nisam skorije, jer prepustimo to deci da oni nađu, mislim da. Pametno. Ne otimamo se oko toga. Eto, to je praznik, naravno, najradosniji hrišćanski, ali nekako porodični u znak rođenja, dece. Pa... Sami ste rekli. Da, da. Prepuštate deci. Pa normalno, mislim, to njima je interesantno. Tako, kao što je meni bilo interesantno kad sam bio u njihovim godinama. Kakvi su običaji bili tada? Pa isti, ništa se tu mnogo nije promenilo, sem što sad smo malo... U selu i u gradu? Pa tu i tamo, i ovamo i onamo, ali ranije su nosila ta slama i to, pa je to, znaš, prštalo su. Sad smo se malo, što kaže, nećemo da prljamo. Po stanovima je to malo nemoguće. Pa jesne, nije moguće. Recite nam, badnjak, idete u šumu da sečete ili... Badnjak imam tu blizu, tu Cerovu šumu, pa to tu. Eto, znači sa unucima po badnjak, je li tako? Da, da, da. Pečenica je spremna, domaćice? Domaćice radi svoj posao, obavlja i tako. Želimo onda srećan Božić. Hvala također i vama, sve najbolje. Treba spremiti pečenicu za badnji dan. Domaćin kaže nije stigao u petak da dođe da proda prasiće i evo vas sada ovde kod donje pijace u blizini Vrbičke crkve. Sutra je badnji dan. Vi ste? Iz Belosavaca. Ja sam Mirko Nikić iz Belosavaca, kod Topole. I eto, prodajete... Pa, došli smo, eto, tako svake godine. Treba da idemo na glavnu pijacu, ali nismo imali vreme da idemo, da bilo loše vreme, nezgodno, danas smo došli. Uvek je se prodavali na današnji dan, ali sad ove godine je nešto malo slabije, možda nema narod pare, nema, ili verovatno pečenjare su nas osekle, pečenjare su dosta zakazano to unaprijed i tako da, ovo je naša proizvodnja. Koliko prodamo, prodamo, što je tu je i gotovo. To domaća neka rada? Domaća, domaća, crne, domaće moravke, starinske, ona je podobna za naše terene, ovde ne traži neku veliku negu, a meso je izuzetno lepo, malo je masnije, ali je zato mekano, divno, ukusnije, mnogo nego ono belo. I kažite nam kako se kreću cene, su neke božićne? Pale su cene, čerko. Tu su negde 250 dinara, nadlaguje se narod, neki 300 cene, neki ovamo namo, ali prodajna cena je 250. E tako. Eto, 250. Vi u kući kako slavite? Pa mi slavimo to bogato, da vam kažem. Od 50 kilo, pa običaj, stalni običaj, oni redovni za Božić i sve to ostalo. Ali bez pečenice se ne živi, ne slavi se, mada će mnogo njih Božić da proslavi bez pečenice, jer nema narod financija. Idete po badnjak? Pa imamo mi našu šumu, naš badnjak, za nas je ovo sad, iskreno rečeno, sažaljevamo ovaj narod da ovoliko iznese badnjaka, a nema ko da ga kupi i jednostavno, i ovo je nešto izvikano, mi smo u selu, imamo badnjak, Cerovo drvo, imamo, zna se, ono, običaj kad seče badnjak, baci pšenicu, kukuruz, Hristo se rodi, ono, ostalo, sve, ništa, to nije novo. To je sve od pamtiveka ostalo nama, da mi proslavimo dalje i naša deca, ako budemo imali poroda,
I tako kažem. A inače, što se tiče Božića, Božićkujemo porodično, imam čerke, imam unučiće, svi oni Božićkuju na svoj način i svi oni imaju svoje pečenice i svi oni spremaju Božić. Ali se okupite bar drugi dan. Da, okupimo se normalno. U zdravlju i veselju. Neka tako i bude, srećan Božić svima. Hvala i prijatno i vama. Evo Badnjaci i ukrasi, naravno veoma ukusno uređeno ovde na tezgi kod stare pijace ove donje. Tu je žito, sveća, lep crveni natpis i slova Hristo se rodi i aranžmani ovi drugi sa orasima, zvončićem i ukrasima i ovi klasični Badnjaci mali sa malo zelenila. I kako nam kažu, cene su od 50 do 200 dinara i prodaja ide eto i na Tucidan, zadovoljni su, još je dug dan, kao što znamo, Badnjak se unosi na Badnji dan rano ujutru, a eto mi u gradu to moramo da radimo tako što ćemo nabaviti Badnjak na tezgama i uneti u svoje stanje.